Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Hvala na pitanju, dobro je. Jeste dolazili nekad u Pirot? Svake godine. Evo, Miljan me doveo, kaže, ovo su naši najdraži gosti. Evo da vas čujem prvo. Kako se zovete, odakle ste? Ja sam Toši Senad, došli smo iz Jakova, opština Surčin, najnovija opština, najmlađa. Inače sam poreklom odavde. Jel da? Odakle? Moji su, kažu, srednji visok. A je li gospođa samim tim odavde ili ne? Ona je Sremica. Jeste vi Piroćak ili Sremica? Sremica. Sremica? Ali sam Piroćak. Pola, pola. 10 godina ti se je ova Piroćak. Kako vi spremate ovo? Imam utisak da je drugačiji odnos od naša. Ovo je, nije alaska čorba, ovo je, mislim, kod nas se ima dve vrste čorbe, alaska i ova što se klasično takmiči. Aha. Znači mora da ima gustinu, boju. E, da, znači miris na ribu i to je to. Kad ste počeli i šta ste sve stavili ovde u ovo čudo? Evo, ja sam počeo. Jeste probali već? Jesi be, pato. Samo malo daje izjavu, čekajte. Braća da se poljube. A, to su braća. Bravo, super. Hajde, reci mi šta ima. Iz te sorte. To je rođak, znači, sa majčine strane. Aha. Šta ovde imamo sve? Ovde ima dunavska riba. Aha. Znači, ja nisam alas, ja kupujem ribu. Jeste vi alas? Ne. I talas. Jeste kupili ili? Kupio. I to sam išao u San Kamene. Dobro. Tako da imamo i mi takmičenje, ovaj, onda idem tamo. Šta sve stavljate ovde? Ovde ima šarku, glavo šarana, to stolobika, ima mrene, ima bele ribe, znači mešamo ribe. Uglavnom bela riba kod nas stavlja za riblju čorbu. Uglavnom mešana bela riba. Ovde ću vidjeti sad, ovde baš su ovaj, čistije ribe, možda... Naši drugačije rade to. Leto sam probao sa jezera, stvarno... Jeste došli da pobedite ili da učestvujete? Nije isti ukus ove ribe i što su ovde i naše. Ovde su mnogo slađe i kusnije ribe. Jel tako? Nema ne polako, nema da je razbiješ polako. Čemu se nadate? Nadam se da osvojite. Da pobedim, jer ima mnogo osvojenih i da ne umem da ko ne bi prešao 350 km dođe s takmičenja. Jeste pobeđivali do sada? Jesam, mnogo puta. Dobro, došli u Pirot ili dobro se vratili kući? Hvala. Gde beše, koje selo? Jakovo. Ne, ne, ali ovde iz kog kraja ste? Iz Bele. Iz Bele? Tako je, poreklo iz Bele, majka. I kako ime i prezime? Tošić. Tošić ime? Ne, ne. Dobro se vratili. Hvala. Živjeli i srećno. Hvala.